Talentovanog dečaka koji se pored sporta bavi sviranjem gitare. Ko je Danilo Pivac? Danilo i ja sviramo zajedno već 5 godina. On je talentovan. Dečak voli svoj instrument, voli da svira redovno vežba. Sviramo razne stilove. U zadnje vreme najviše rock muziku, ali prošli smo puno toga. I starogradsku i tako neke jazz zanimljive stilove. Kreativan je, voli da istražuje, komponuje, ima svojih kompozicija. Tako da, očekujem puno od njega i mislim da će biti sjajan gitarist. Kako izgleda jedan vaš čas? Pa mi već imamo određenu rutinu. U početku časa krećemo sa tehničkim vežbama, lestvice, onda malo pređemo šta je to bilo što smo radili prethodnog časa, bavimo se malo detaljima, gledamo šta je dobro, šta treba popraviti i onda posle toga biramo kompoziciju, neku novu, ja se trudim da njemu pružim što više opcija i da mu dam slobodu da on sam izabere, jer jako je važno da učenik ima samo inicijativu i da to je u stvari pravi put za napredak. Danilo, koliko dugo sviraš gitaru? Gitaru sviram 5 godina. A zašto se odlučio baš za taj instrument? Pa gitara me nekako privukla i sviđa mi se. Čime se još baviš pored sviranja gitare? Pored sviranja gitare bavim se košarkom, idem na engleski i idem na glumu. Kako to se usklađuješ sa školom? Pa ne znam, volim sve to, pa možda i zato. Kako izgleda tvoja gitara? Pa moja gitara se stoji od glave, tu su čivije koje služe da se zatežu ili da se otpuste gitare. Ima vrat, tu su žice, pragovi, ima i telo, tu je rupa i kobilica. Koju kompoziciju si prvi naučio? Prvu sam naučio Na kraju sela, Žuta kuća. Koliko treba vremena da se uvježba jedna kompozicija? Pa to zavisi od toga ko svira i koliko vežba. Da li si negdje nastupao sa gitarom? Jesam, nastupao sam na Zlatnom zvoncetu. Imao sam mnogo nastupa sa melodijom i na raznim otvaranjima galerije. Da li imaš neku omiljenu kompoziciju? Pa imam. Od Santana El Faro. A nekog uzora? Santana. Okay.